Bueno, pues llego. Jsem pak byl nejlepší ty pozdě. Ne, mám link od streamu. Na čemu znaš? Na YouTube. Not clickbait. Three boys, one G. Three boys and two are not clickbait. Not clickbait, no. Haydi GG. Şişte hepsi ses burada. Šta, kako čuješ 6 puta? Eto, nazvim. Смешно так вот. Что мог смешно с ним так? Гледа стрим. I uključi zvuk i onda se ponavlja šta vam mi kažem. Šta mi je poslao? Respekt me, motherfucking gangsta. Ko retard. Šta je ovo raš? Ko je? Što si mi poslao? Di? Na Instagram. Dario, upali webcam. Ne. Negde mi je tamo. Kriva to čujem još. Ko Gigi je. Ja sam na duplu, ovaj sam ti vidio. Gigi, koliko ti je posto? 71%. Daj mi, pogledaj što ti posla. Ja sam se ismijao ovome, sad sam se... Da je lijepo, neko ti komentari su. Pitam se ko je Raša. Dobar posao, dječki. Ti si moderator na mom kanalu, ovo mora da se reguliše sad, ne. Hvala bre, da budemo iskinu moderator, ba te ubiću te. Raša is no longer a moderator for your channel. To treba da banuje poštene ljude. Vrati mi moderator. Ovo ti najgupe stvar koju si uradio u životu. Kaj ćeš se? Vrati mi moderatora. Dario.
Sada će ti kikovat. A-a. Ti imaj moderator, jebem li ti sumpor. I Bojan je moderator. Hoće njemu skinut? Ajde, stavit ću tebi, ajde. E sad Bojane ne mogu banovat. Mislim da ne možeš ako je... Kako vidim komentare, brat? Čuje ovog moderatora. Joj, danas me pitaš šta znači starving. Šta znači? Starving. Smo igrali ovu DayZ. A šak izbili dobri sandvič kod njega, juju. 300 sekundi time out za gospodina. Šest. A ško je izmislio poruku, to je bilo he. O pička bilo, tako smiješ. Hitler, es Hitler. Što to znači? Tako udarim. Srećem tiket grickalicom. Koliko ti posta, Gigi? 97. Koliko? 97. 32. 8. Koliko? 9. Al' ozbiljno. 99. Vodim te u krevet, evo ga sto. Opa. Nitro's on fire. On će vratiti u Newcastle, vidiš što je to. Ko? Mitrović. Al treba nije bolje da ostavim Fulhamu. Nije ko pobedimo Brazil, a će nam se rasprodati igrači. Meni će otići igrači onda. Jer za mene svi igraju Tadić, svi igraju Semljajića, njega nisam zvao. Praviš ekipu, na Žaku trenirat. Ne, a stira trg. Na Šikari, koji ti kurac, kod imigranata. Treba nam podrška. Će doći SMS. Će doći SMS. Njegov devojka mi upravo puši kurac. Oga, oga, oga. Imaš bolju kitu nego smus. On je pička federska, ne znam. Ođe si stavlja na story. A dobra je na sedji. Šta je stavio Bugarin? Tri boys van Gigi. Opa, ja mi zove prvi put da ni vut. Ne znam vut. A, Gigi? Options, video. Ajmo, Gigi, moraš pojačat zvuk skroz do kraja da mogli startovat. I moraš... Ugasit sva svetla, slušalice. Ugasiti slušalice. A ovo koji još time out, onda da mu skinem taj time out. Da ga reportujem. Kako da uđem kod vas u... Ajmo, start. Startovo sam. Invite friends. Segivo je. Tu je Sega, ajde. Gigi, a ovo koji će ti bit jebote? Kako to biram da će? Nikako. To ne bi za mene! Za mene! Upam ubacim u moju čegu srvenu. Pođe Bojane. Ja još nisam... Ovaj je loading screen, gledamo, ti si ovaj levi.
Meni su slušalice totalno raspale. Pa kad ih šutaš, kad ti ispadno. Brate, mi znaš ti kako su one mene puta ispale? Znam i čujem to. Znam, nažalost. I znaš ti kako ja mi drugo imam već? Skoro 2 godine. Sve su ulupljeni za ulupkom. Znaš ti koliko je ovaj miš imam? Mala pinga. Come on, man! Ošto mi je ping toki. Vidio ovo već mi je na pola druže, nisam ni krenuo. Gdje mi taj pištol što sam ja ispao, vrate? Ok, da je za meni. Šta? Kako da uzem pištol, ja sam uzio... Ma to je neke puške sam. Šta? Kako sam ja ključio svetlo, aha. Ko me to upucao, jebe mu! Asa! Ljudi, get the siren, submachine gun, želim. Odakle? Samo imaš u radnji. Opet sam te spasio, GG. Šta radite vas dvojica? Ajde, Buruze, ću tolik vratom. Gdje u radnji ima da služi to? Sam sam sebe zapalio. I mene. Da udarim bejsbolkom, da ugasim. Moksero, gdje ima to u radnji, koje radnji? Znamo, brate, gdje stojim. Everybody grab a weapon. Got a bomb, amigos. I don't want. Ja nemam pušku još uvek, ja sam bejsbolkom. Dobro, i to je nešto. Brate, imao si tamo. Jebi se, Mokseru, jebao te, kurac. Lezi, lezi. Delji ih, delji ih. Evo ga, boomer! Aj, aj, ja ga ne smijem dirat! E, ljudi, vamo, Jackie, ja nemam... Ja nemam kako da gubim. Aaaa! U pomoć, u pomoć! Ljudi, leđe Jackie. Desna Jackie. Ja sam 2 Jackie ubio bejsbolkom. Ači, zavu. E, vamo pilule ove. Ne, Jackie, će ne sad. Jeste mu za bejsbolku ih ima. Popite. Anke, nizi, spijel, skurda ti noj vamo. Ljudi, hunter vamo, ljudi. Gdje? Na meni. Kurac, kako si ti ubio? Šta je ovo? Alo, rešetalo. E, čao, čao. Neki veliki, neki veliki. Mamu mu jebem. Ja pol bataljona njih ubio s bejsbolkom. Ne budete u aut. Jebem te daj u usta. Leđa, leđa, leđa. Thank you. Ja tenka vem kako tu uči. Ima
mogu gledati. Pucajte ga, ja nevim čime. Ma nikad Raša nije bio pička, dođi vam. Aha. Dakle, ven sad pištolj. Smo mi stvarno izgubili. Nismo ubi ga, dadio. Dare, pomagaj. Dobre. Sad... Kako ih sruši, ljudi? Ja mislim da je nas tank s jednim kamenom dvojicu sruši. Da, jeste. Ove, meni jeste. Moksera izidje. Mene ne, ja sam ga napobio s blokom. A sada smo izgubili, no, je li ovo easy, a? Ne. Hard. Medium. Ajde, dobro. Ja nemam, ja imam opet samo pištolje. Ja pušku nisam vidio, ja imam... Ej, ili ima neko medik? Medik? Niko medik. Čuti, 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 čuti! Jel ova plače? Da. Ugasi moksiru svetlu, moksiru. Gigi, Gigi, vamo, Gigi. Daj ovo, daj mu to. Healuj se, sad čekajmo Gigi, ajde. Šta je to? Veštica? Znaš ti kak ja s vešticama? E, Spiter! Je matar. Ja uvek Rašu upucam zato što on... Ide na te tipove. Ide na sve što se kreće. Idem u apartmane, kaže Nik. Na puška neka. Mamo je dobra puška. Kaže, coach up the stairs. Mamo. Evo nas. Ljudi. Evo nam digao. Ja pumpaju još uvek. Pa ćeš uzimat nešto ili ćeš plakat ceo game? Ko? Ti. Kada švamo imate? Di. Gore. Vam malo to lako hoćete. Slaze! Znači ja sam sled. Ao, gospodnja volja. Gde je kalaš? Gore ga imam, obsiru desno. Aha. Aj! Čutite ljudi, evo je vamo. Oh shit, Declan. Rasist! Stani, stanite, smirite se svi, Jacky, ubite gleda. E, stani sad, stani sad. Sad se svi smirite. Gdje je veštica? Evo je. Gdje je? Mamu tebe, mamu! Olo, ej! Al... A šta mene pucate? Ja ležim, ja te se pomeram. Ali hrše tamo. Šta se čuje? Ja sam mi prihevto ga zvukom majkom. A usta ih je ovdje živo. Imaš neki healing u tentsovima. Vam imate scar, ljudi. O, ja ću umjeti, ja nemam ništa healthe. Šta sam ja uradio sada? Sad će safe house.
Imam ja onu, onaj flash što ih privuče sve. Ja da šećem. Ja čekaj, nisam tu kod vas, čekaj. Ne, možemo ovdje razvijeti. O, gib. Gib to da fuck to that. Žut katanu. Še mišli, še mišli, ja baš ne znam. General defense, ja sam bejsbolkom. A dobro, kak sam ja toliko dio, ja sam ga tuko samo. Što miš, koji je najviše ubio se mele weapon, to me baš interesuje. Ja nisam. Ja nisam imam. Ja pištolim. Ja bete bejsbolkom mogu zahlucu u palu. Šestdeset dva, 1-0-0. Ima ovdje nekog medikta kao nešto, nema, no? Imaš napolje, evo vamo, gdje je? Gdje? Evo vamo, pa mene. To. Opičkava. A još me neko upuca, GG, to si ti, to što kaže girl. Mogu sam glave odaše. Ja katanu imam, šta ja sad. Au, odjeći moji. Au, ili smoker. Au, jebeva mater ljudi. Ja sam u čvrsta tako. Idem stream. A prekini pucat me. A buraz, ne znam. Ne mogu ja vidjeti gdje si koji ti nisu tu. Pored njega je smoker. Gdje su ih javor? Ajde. Ma ima novo oružje. Neki sniper M4 kako hoćete. Šta je bolje M4 ili šta? Ovo sviše me tako. Ja koristim skar. Ja imam četvorku. Vole vamo. Tu ne može nigde. Da iskoristi me Rixa, da li to... A? Ne. Ja bađa da sam u ovoj situaciji negdje se ceo mali skar. A, o ti snajebo, fukseru. Što? A, prvi... Ja te sekiram, dekne me da re, GG. Help. Ide ovog džakije. Ubio sam ga. A, gdje trebamo ići, brate? Ovdje negdje, gdje smo bili. Aj, vamo! Oh, here, we are spearing you! Moram se healovat, ja sam prečerao ga malo. Treba li imamo gore, je? Ja imam pištolja ako neće. Ti ga čuli? Da. So guess we're not pistols, man! Što je? Sjeti, a da je ona brza, što je to? Što je pucati?
Šta? Znam što je LMG. Šta je LMG? Fak jeva. Šta ti kažu? Čemo vamo, vamo ljudi, he. Mi se vamo dole, skočimo i vamo uskočimo. Da. A, kako se... Gdje uskočite? Nigde. Ovuda. O vrata. Ništa. Negde smo se napali. Od svogde. Džaki iskače, jašaj me, jašaj me. Smoker, tap. A, GG. Nervira me što nema ADS u ovoj igri. Čo što nema? ADS. Šta je to? Pre, odu da niša niša, samo što on ne može da kaže. A, desni pitanje. Da. Ljudi vamo, alo? Ja nemam meta ko pusti više. Imaš vamo gore, pustici. Alo, vamo ljudi gore, popniti se. Imam 9 metaka. Imaš vamo gore pušku. Dario, Dario, treba pomoć. Ne treba. Gdje igraš u to? Vamo kod mene. Vamo, GG. Ta nema puno metaka, imaš ovdje više. Alo, mogu sviđa. Hunter, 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 sadi. Jaše me! Ne! Za malo. Gdje je eksploziv vamo? Tu. Be mater u pičku. Gigi, ti izbacio medkit. Nisam bacio, nisam ga iskoristio. Da, da, da. Bežite! Što je to? Onda bežimo da hit njega. Još ti mene da banaju sa YouTube-a. Što? Niga. Treba sam lovim bići. I jedna isto to kažeš posle mene. Pa sad je kao to. A ko će te reportovat? Ja. Ja sam ne zvore na tebe. Social justice warrior. To automatski ide, ne treba to. E, gdje imamo? Zato čuje neko da plače. Ne. Dobro čuješ. Jeste. Imamo lovu amo, gdje stoje amo? Ne, ne. Ste spremni? Gdje, gdje. Stani, stani, stani. Ste mi ubili? Ja sam skroz pobegao gore. Ste ubili kuru? Koji je ština. Ajde, da ga prekuzi. Ma malo metaka još. Imam koliko još. 9 ukupno. Ljudi... Moje mate pilule. Bumber! Svi nam oksija. Zakašlju u isto vrijeme kad se i u igrici. Pa se to namjerno ili? Pa da, ne da zakašlju sam se, aj pre hit. Pa otko znam. Uff, fuck, uvaku. Uvaku u mom podrom. I ja ne znam kuda treba da idem. Bravo. Dolazim sljedeći jedan.
Ubi ga, brate. Ajde. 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 Gdje se nešto? Evo me, nebojice, nećete ostaviti tamo. Ajde čak, imam ja ovaj... Imam ja onaj flashbang. Ajde čak, ovog sebe. A moramo svi zvati. A, ovog tank. A, jo! Svi idu na to zeleno. Ja sam jako low. A, ne, mene tank baci. Help. Dobre. Help. Ah shit, come on, come on, come on. Ja nemam nikakav heal. Imam 6 meta po kuću. Ima neko još. Imaš ti, nemaš. Imam bandage, iskoristiš na sebe, logično. Imam samo 6 meta po još da. Jebi ga. Jel imaš taj house na gledu da? Ovo da sad ide jebo, tu bili smo Shenka. Nešto mi je ovako bilo. Da ti čitim? Evo, mama, gledi, mama, mama. Ja mogu još samo da tučem palicom, to je sve što ja mogu. Bore, zato sve vreme radim. Ima samo Gigi puško, ima vama heal. Ih, ih, ih. Čekaj, Gigi. Lava ima pumpa, ej, healing za nekog. Ovo kuj, još ti namrš od mene. Ne. Spraši! Ajmo safe room. A ja, ovo kad pritisnim, onda će biti. Čekaj, ja sam pao dole, čekaj. Daj moksir, daj moksir. Gdje je safe room? Moramo ovo dugme pritisnuti, onda... Sad čekaj, idite me. Gigi, vaj imaš metaka. U, pokladu sada, vidi. Ti ja ubijem, moksteru. Ja sam spremno. Ajde, čekaj, čekaj. Bolje da uzima ovu kuću. Uvatimo sprinter. Kako svijet vidim nije. Au, sad trči. Ja sam mrtav. Nećemo ti vizat sad. Dobre. Nemoj me vizat. Vamo, uz ove stepenice, ove je lesa. Tu je safe room blizu. A, safe opet je. Imaš žutio žena. Ajmo ksiru. Trči, trči, trči. Ne mogu. Ajde. Ostaću ja za vama. Ajde, ajde. Vi ste svi low. Ne! Ne! Upoboć! Smoker! Aj, evo. Ne mogu da radim. Idem, dolazim, ajde. Tu je, tu je safe house. Pa ja ću umret. Nesu bi, brate, smoker me vuče i troj, ni 20 na meni. Moram smoker doći, ajde, zafanajte se. A on najgori luk od svih. Uspeli? A još nisu tu. Sad ću. A, uleđa, leđa, leđa, leđa. Aj, jao. Vi ste pokušali bez mene, ja sam bio najviše helpa u mokrne zajedne. Nemoj pomagati kao gledaj, obježi. Osnovno s ovom malom tunelu, či ću sastaviti. Brada, sam ja bio tu. Dobro, evo nas. Evo nas.
Evo nas kurac, nisam ni blizu. Ajde, ja bevam. Ti se ovo ponavlja sada? Da, sve isto. Ja ću samo katanom. Osam ocekao glavu. Ja sam tamo pritom, pritom kraju imao shotgun, to je baš dok me reloaduje 1 po 1. Aj sad znamo da treba ići. Ljudi, vratite se nazad, help! Skaču dojice na mene. Alo, alo, hey, guys. Help a nigga out. I meni treba pomoć, ja ne znam, izađem da... A gigi, evo me, spasio sam te. Ja sam sve prinsno. Yo! Jel čujete kurveština? Mamu ti jebem, ko duh iz prošlosti da ću po mene. Maš na krevet, ja si dobro, sve si skrevet. Gledam šta piše. Ova dva zombija se tuku između sebe. Aj gore ljudi. Ja prešao. Ja sam nokovan. O ne, ja isto. A što si ušao taj gas? Pomaže, vamo je smoker, ljudi. Smoker me uvatio. Pomozi nam, Moksiru, pomozi Dariju. Dariju, pomozi za sebe. Jacky ti dolazi. Brzo ga digni, brzo, to da možete pomoći. Drži mene. Jacky je tu. Zaleđa ti Jacky. Jack. Ali smo sad upali u govne. Ovo nije dobro. Jacky je noga. Smoker je odvratan, brat. Mrzin, on je najgori od svih, ajmo. Pička ti matarna. Šta je ova rekla? Gigi. Son of a beasting. Ne seri, ti tu pička svoje matere. Ajmo. Jedan, dva. Brojimo sada. Burš. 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 Hunter, kako se zove? Ja sam trener. Ovo su ljudi su toliko ljudi igra, a ona nema priču nikak. Hunter ima priču. Kako priču? Hunter? Ovo je multiplayer, ovo je ko... Ovo je multiplayer. Što ovo je stank? Ja mi smo to tato. Ovo je neko heal. Drža, rio. Gdje piše get melee here? To bre... Šta li ovaj GG? Njega nema.
Lik stoji iza i blinio na Srbiji. Evo ovi... Mec. Stavi. Ništa treba staviti sad ovdje. Šta je ovo? Ovdje me... Uzmite odmah i uzmite još jednu za ponosu. Da. Beri imaš vam pilule još. Ti pokupi Dariju. E, Jacky! Aaaa, okej, ću sad ne mogu sad. Už umri! Dario! Gdje si? Stavim. Opa. To je to, imamo svi pilule. $5 for an under the river tour. Well played, Rayford. Well played. Šta se desi kad potrošim 17 ovih tekstur? Ništa, obično. Let's get down the stairs. Kad dođem u safe house moram već pišat. All tenters of the time, koji imam 36 ovih... Eko zimi. Juju, ja sam pojel. Hunter. Previše. Previše je kad si uzao Sekiru i boriš je s njih 70. I sve sam je pobio. Be mater! Ajva. E, meni treba heal sljedećem. Tu ako bude. Ima ovdje raš. Treba mi. Nema me gurat. Pazi, pazi, pazi. Uspiršenje! Uspiršenje! Evo, evo, medkit, to ću će uzet. Sad pre ovog, stani, stani, stani. Nemoj, da, ti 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 si mokser. Ja imam ovo, ovo što svi lete na tu granatu. A, ovo mokser uz leđa, doj se vamo, ovo kontrolom. Otvaraj. Biješ. Eee, ovaj me odneo kući. A, one mene svi idu, zašto sam crno? Sad mi izađemo iz vodina, možemo trčati. A ladder! Ajde, ajde, ajde! Ajde vas dvoje pucajte ispred Raša, ja ću me izaći. Evo ga, ovaj tunelčić sad. Jebno je si za LG opasno. Boga mi ispred. Ajde, priču, priču, tunel. Dvojica naprijed, dvojica nazad, dva dvojica s... Dar je nazad. Imamo 8 metaka. Ne, ne znam kada ti nikad imaš metaka, zašto nismo kupio tam nazad? Ispo, ispo. Prošli put je ovo bilo. Aj, aj! Ajde u pičku svoje matere. Obe... Ovo ima s toga. Reloading!
Mamu vam jebem. Medkit. Au, imam jedan health, molim vas, ko bude uze to? Imaš tu još jedan, ovo je safe house bit. Beži ovog gas. Tu imaš Peter. E, leđa, leđa, ljudi, imam jedan health, leđa. Aj, beži unutra. Ulećimo ovog sebe. To nije safe house. Evo ga vam. Ajde, ajde. Gigi, s jednim healthom beži, ja mu čuvam leđa. Sigao sam bez dva. Sigao nula. Sigao nula. Jesu se bačio molotov. A mi je pokazalo koji najviše ubio sa ovim. Jeste. Gdje moja sekira, ko mi je za sekiru sad ću ga ubiti? Ja nisam. Brate mi sekiru dali. E, ti iza leđa, brate. Dobre, dobre. E, nigde ne idite. Sad ću doći. Ide mi sedit. Aj, pitona. Uraz mogu biti spavat, ustajem u 8. Da, da, ovaj nivo pređem, ja idem. To znači idol. Ne. Da, bukvalno ću uzeti maču, bolje maču. Nije. Tebi jeste, pošto ti te metke prodaješ, ne znam šta radiš njima. Možemo kiša padat, više, mogli smo sad čekati da kiša prane. Šta rade li po šokovi? Mi smo prvi krug. Ovi ćeš prvog dela ovdje koji. Idemo ovdje kon tamo. Mi smo sam napravili krug, mi smo tam dole bili ovdje, to sam napravili. Praš, grijede. Morate doći ovdje. Ćemo i zajedno 2 po 2. A šta je fora? Generatore da napunimo. Čime ih punim? Pa kurce mojim, pa vidiš gore da ti piše. A gdje ima generatora? Aj, ja vidim. Tamo kod monstera. Šta idemo kupimo? Ovaj zvuk ne volim. Moramo se držati da nas ne ubiju.
A vidiš sada je mokser, nisam ja bio tu. Ovo je bar je tu, tako da je okej. Ajmo, mokser, idemo ti ja. Pič, pič, pič. E, smoker, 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 pa za nekog ne vodi. A, ne, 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 ne. A uđi, što ste tamo jebolite kurci? A tu sam ja. Pomoć, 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 alo, alo, alo. Ubit? GG! Vrate, reloadao se. Pa imaš da si, imaš si mačetu, nek stoji pred njega. Dođi vamo. Vamo dve imaju. Ajde. Tank. Dare, idemo im pomoći. Morate im pomoći, ja imam ovo. Ja ću umreć. Ubili tanka. Ljudi, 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 ajmo, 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 mok... Lov talas. Ova mi bacio iz... A, kurac. Kako da, kako da šipim? Levi klik. Au, smoker! A zapalio sam ga, hahahaha! E, ovdje imate medkite na početku. Dobro. Gde? Evo vamo, evo. Mokseru treba. Gde su? Ne, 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 ne! Ajde neko sa mnom, držamo, držamo, neko sa mnom. Sigo, zaleđa sam ti. Ajde vamo. Gdje ima med kit, što se rekao? Help. Ja nisam tu. Jesam. Mokseru, dobro, dobro, mokseru. Tank. Da. Ne znam ja, heal. Gde je? Ne znam, čuo muziku. Čujem kako te bana. Ovo je noga. Da mislim. Ovo je noga, ovo je za leđa. Uši kurac, da je liki moj mune. Tu se tuši na mene. Plus dva tanka. Rasist. Gdje taj heal, Gigi? Gdje si rekao gdje taj heal? Pa nema više. Pokupili se. Mokseruš me healovat? Ne, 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 leđi, ima leđi. Aj healovat me, Mokseru. A, u leđa. A, udavio. Kako je on mene sad? Mokseru, healaj me. Leđa, čuvam te. Dođe vam. A, jebi ga. Watch out!
Dobro, još tri. Čekaj, mokseru. Bari, idem ja s tobom. Ti GG s mokserom. Ja sam opušten, ja sam dobar. Boomer vam. A na meni je ona zelena. Baci to govno. Jao. Hunter na meni. Ne. Bacio sam se. Šta je još džoki? Au, fuck! Vamo je gore, ljudi, vamo je gore, mog se... Postoje ljudi. Ja nosim jedan i ti uzim. Au, ovo je fatas. Ne izlazite, ne izlazite vamo, ima... Spitar gore, ne izlazi, ne izlazi. Ja imam jedan i ti imaš jedan, to je to. Tank. Tank. Evo ga kod nas. Čujem vam okseru. Gdje je ovaj? Šta je? Ej, ljudi! Dobro. Aaaa, mi smo napravili krug okolo. Ajmo, ljudi vamo, moramo da auto, došli vamo. 7 health. Pitch! Jel se vozi ovdje ili kako? A kako? Ne. Ovo treba ostaviti. Jebim ti života jako. Odo je. Daj me više ti. Odo je onda. Šta vam kažem, igli smo 47 minuta ovo. Svi smo jedemo umrli. A bez tebe, GG, nismo mogli pobeđati. Jebi. Ajde, idemo sljedeći. Dara, ti neko gleda. Mi! Sam se mi se smije 5 minuta, ajde, idemo se. Jel, ako neću. Bojne. Ako neću. Bojne. E? Kad ujutro ne dolaziš? Pa, 8. I have some practice.